2017. godina moju večerašnju gošću je podigla na tron. Bila je 12. na svetskom takmičenju Miss Model Srbije. Ona danas ima 26 godina. Koji su njeni ciljevi? Šta ona želi od života, šta joj je dato, a šta oduzeto? Da li je bila ljubavnica? Da li voli ili je volela? Koliko je volela? Koga je volela? Ko su sve ti ljudi oko nje? Koga ona danas voli? Njen život kažu da je roller coaster. Ajde da vidimo pravu istinu. Večeras moj gost Jovana Ljubisavljević ili Misica. Dobroveče, Stefane. Hvala puno na ovako ludoj najavi. Je luda? Jeste. Mislim, sve si obuhvatio, samo to malo ljubavnica onako me preseklo, jer to nikada nisam bila. Ajde, vidimo možda šta se piše, možda sam i to negde bila. Šalim na stranu, hvala puno na pozivu i jako mi je drago što sam deo večerašnje emisije. Hvala ti. Dobrodošla još jednom u Pretres. Posle mnogo dogovaranja, ja sa Jovanom Ljubisavljević konačno oči u oči. Da. Baš smo se dugo nešto ganjali. Dugo. Ti si non-stop bila u nekom haosu, non-stop radiš, non-stop ovamo, non-stop tamo. Onda inventovi, onda momak, juriš tamo, juriš... Je li tako? Sve je bilo haosno. Jeste, istina. Baš taj roller coaster koji si pomenuo, zaista je tako. 24 sata, konstantno se nešto dešava, okreće, dogovara, pregovara. I jako mi je žao što se možda i ranije negde nismo družili, ali mislim da se sve dešava u pravo vreme i da je baš sada odzvonilo. Sluši, odzvonilo. Što bi rekli, večeras nisi za džabe ovde. Je li tako? U to sam sigurna. Meni je ovde bilo ludilo već i u šminkernici dok ću pravim frizuru, tako da se baš lepo osjećam i jedva čekam da krenem. Jesi ti dobra? Da, jesi. Jesi, dobro se osjećaš. Jako lepo izgledaš, baš si zgoda. Malo pre te pitam koliko si visoka, kažeš 1,80 m. Da, visoko devojče. Jeste, da. Hvala puno na komplimentima. Zaista se lepo osjećam, zaista sam dobro. Kažu ljudi da zračim nekom pozitivnom energijom i prosto tim nekim pozitivnim duhom. Tako da mi je jako drago što tako utičem i na vašu ekipu. I gde god da se pojavim, negde sam lepo dočekana. I kako onda da ne budem sreća? Svi mi živi zdravi, imam posao, imam neku karijeru koju gradim, tako da sam zaista onako svoja na svom. Pored posla, karijere, imaš i ljubav? Nemam. Uf, o tome ćemo onda posle. Da, nemam. Reci mi, ti si također voditelj. Jesam. Je li to tvoja životna želja bila? Mogu da ti kažem da mi se negde protezalo onako kao šta bih mogla nekad da budem, ali nije. Nije bila, nije bio cilj kom sam hrlila. Zapravo se dogodilo slučajno. Taj moj talent su prepoznale kolege sa portala republika.rs i tako mi je nekako, na bum su mi otvorena vrata u najtežem periodu mog života, kada sam stvarno bila rastrzana i konstantno sam pratila tada reality i jako sam bila umorna, ne tako retko i tužna. Tako da sam baš onako odlučila da se ekranizujem u jednom teškom periodu, ali je sve to možda korak po korak i taj trnovit put me i doveo do sad negde ove pozicije na koju sam za sada ponosna zaista. Konstantno mi se otvaraju nove stvari koje mi same dolaze. Same po sebi. Da, nekako pustiš neke ružne stvari i oprostiš, zaboraviš, tako dođu neke lepe. A reci mi, gde si to hrlila? Gde si htjela da hrliš ako nisi htjela tu? Pa ja sam zapravo bila manekinka 7 godina i putovala sam po inostranstvu i svijetu. To mi nekako ostavljam sa strane kao za mlađe dane, jer zaista nisam sad ponovno spremna da odem na 3 do 6 mjeseci u tuđu zemlju, da se borim sa svim tim sada već mladim devojkama. Kao što si, mislim, rekao u najavi, imam 26 godina, uskoro 27 i mislim da su sada za mene samo neki konkretni direktni poslovi. Da ja sada odem negde da gradim karijeru inostranu, mislim da je malo kasno, pošto živim u Srbiji, ovo nije Amerika. Tako da sam se sa tim negde oprostila, ali sam umeđu vremenu završila i ekonomiju, računovodstvo, financije, osiguranje, kontrolu i reviziju. Tako da sam htela time da se bavim. Zašto mediji nikada nisu napisali Jovana Ljubisavljević ekonomista, nego bivša reality učesnica? Pa negde to me je pratilo. Ali umeđu vremenu sam postala, tačnije taj negde print koji ide uz mene, je voditeljka. Tako da mi to isto za sada odgovara i ja se ponosim zaista time što radim. Ja se ponosiš zato što si bila reality učesnica? Da, to pitanje je jako često, ali ja ne mogu da odgovorim samo jednom rečenicom. Dobro, onda treba opširnije, naravno da ne. Da, ubrzo ću ja to da ti objasnim. Ne mogu da kažem ponosim u smislu da mi je to nešto... Jel te to podiglo, Jovana, kratko jasno? Jeste, jeste. Znači, to je bila moja otkočna daska i ja od toga ne mogu da se ogradim, niti želim, niti bi bilo fair. Da mi je bilo prelepo, lepo i da sam presrećna bila u tom prostoru, sigurno bih se potrudila da budem ponovo tamo. Čim nisam,
hvala puno na svemu onome što me je dovelo do ovoga gde sam sada, ali prosto taj format više nije za mene. Jasno. Jovana, ja ću večeras da iščitam neke naslove koji su mediji pisali o tebi. Tu ima i lepih i ružnih naslova. U stvari je negde to i život bude i lepi i tužan i ružan, kako god. Ali večeras da prokomentarišemo sve ono što je pisano o tebi i što se spekulisalo, koliko je to istina, koliko nije. Ja ću sebi dati za pravo da večeras apsolutno pitam sve što zanima gledaoce. Je li to okej? Naravno, da. Ja sam uvek raspoložena i otvorena za pitanja koliko ću dati na dlanu. Sve zavisi od toga koliko u tom momentu budem želela. Ja sam negde... I si iskrena? Uvek, jes. Hoćeš da budeš večeras iskrena sa mnom? Jesam. Ja sam stvarno iskrena, ali smatram da nekad možda ta iskrenost i ne donese mnogo toga dobrog. To sam naučila tamo i naučila sam da se ne pravdam, jer sam baš u realitiju u kom sam boravila i tekako svaku neistinu ustajala, demantovala, pa i suzama, pa i tugom, pa i nejelom, pa i nespavanjem. Zašto? Hoćeš večeras da demantuješ ono što nije istina i ono što je laž? Naravno, bravo. Jer da li si spremna za pretres? Mene sad ovo malo tako plaši, 2-3 puta da li sam spremna. Jesam. Ajde, živeli. Ok, dogovorili smo se sve. Idemo. Idemo. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Jovanom Ljubisavljević Misicom. Gledamo prvi naslov. Bila sam žrtva manipulacije. Jovana Ljubisavljević šokirala javnost. Pravdala sam se i tako izgubila sebe. Da li dan danas... misliš da si sebe izgubila u nekom periodu iza sebe? Da. Zašto si bila žrtva manipulacije? Da, to sam tek kasnije shvatila kada sam izašla. Shvatila sam da taj moment kada te neko za nešto optuži ili prosto onako provuče, a ja zaista imam senzore za sve što se dešava oko mene i nikada ništa ne može da mi promakne, nažalost, jer me to jako umara. Ja sam na svaku skakala. Ja sam bila jedna mala hepokockica, onako koju upališ na keca i skakala sam i kada je trebalo i kada nije trebalo. To me je samo uvuklo u dubiozu. Iz tog razloga sam danas sigurna da sam mnogo zrelija, jer tačno znam šta koji potez u novinarstvu, pošto sam i sama deo istog, može da izazove. Tako da, apsolutno, mnoge stvari nisam demantovala koje možda s nečije tačke gledište trebalo da se dogodi, da ih demantujem. Nisam zato što bi to pokrenulo lavinu sljedećih komentara. Kada se ja izjasnim, onda bi se druga strana pozvala, pa kako ti komentarišeš moju izjavu i to bi išlo u nedogled, a ja ne želim da gradim karijeru na skandalima. Ne želiš? Ne želim. Ali ima skandala? Pa ja nisam neka skandal girl. Nisi skandal girl. Nisam. Tako da možda se nekim naslovima bombastičnim, wow, ljudi pomisle, o da, ko zna što se dogodilo, ali kad uđeš i tu negdje iščitaš, vidiš da je sve to negdje. Da li se danas pravdaš? I ako da, kome? Pa ne. Ne pravdaš se nikome, da se pravdaš roditeljima? Pa ne mogu to tako da nazovemo. Roditelji su mladi i zaista imamo savršenu komunikaciju i posmatramo jedni drugi zapravo kao prijatelje gde nema laži, prevare, nekog mućenja da je nešto njima ne kažem, gde idem, šta sam, iskim. Izvini, Jovana, je li istina da se ne slažeš sa mamom koliko sa tatom? Ne, nije istina. Ne. Apsolutno ne. Mama mi je najbolja drugarica i to će zauvek ostati. Osoba koja kada uđem na vrata, kada me pogleda, po mom ritmu disanja može da... Tačno osjeti. Da, o čemu se radi, tako da apsolutno ne. Mama mi je, s mamom sam možda čak i otvorenija u tom smislu da idem u detalje. S tatom onako konkretno, koncizno, jer smo jako slični, onda ne moramo mnogo mi očima to skapiramo što se dešava. Tako da, savršen odnos imam sa roditeljima i preponosna sam na njih i na to koliko su jaki bili da... Ipak nije lako, Stefane, moraš priznati, sutra kada budemo imali svoju decu da gledamo kako se nešto događa, a da smo bez pomoći. Naravno, to su momenti koji su jako... To je pipav teren. Da, apsolutno. Pritom sam ja prvenče, još sam žensko i zaista im nije bilo lako 2 godine, tačnije godinu dana konstantno gledati, a nemoćni. A s druge strane, sljedećih godinu dana sam i tekako prošla isto teror sa medijima što se tiče tih baš lažnih naslova, pa sam odlučila da negde u tišini to pustim da mine kao prehlada, da prođe, pa kud koji mili moj. Naći će se neko zanimljiviji, valjda će da me pusti na miru. Jovana, kome si ti rekla kud koji mili moj? Jesi rekla nekad to u životu? Pa nisam u ljubavnim odnosima. Ma pusti ljubavne odnose. Nisam ni jesi rekla u životu ovako, ma kut koji mili moji, idemo pa šta bude. Ne samo ljubav, u životu. Pa, nisam toliko često upotrebljavala te neke fraze, više volim
da završim to oči u oči, šta god, da li je prijateljstvo, da li je poslovni neki poduhvat, šta god. Baš volim da ostanem onako na čistom. Sve što je tu negde nedovršeno, što kaže kosmos, uvek mora da se završi, da se dovrši, pa onda čekamo tajming. Da li ti sve završavaš? Ja se trudim. Jesi nešto ostavila nekog životu na pola? Ja se trudim, ne. Nisi? Nisam. Ja se baš trudim da onako stavim tačku, uzvičnik, šta god, samo nikako zarez, a ni upitnik. Mm-hmm. Baš ne volim. Ne volim da ostavljam stvari nedovršene, jer ja ne bih voljela da se nalazim u toj poziciji da neko može da prosto završi neku priču sa mnom ili kaže crno-belo, bože moj, pa onda kod koji mili moj. Da, ali da negde ostavljam to tako da se ne znam šta ti mislim i slično, to ne volim. Dešava se, nažalost, ali ne volim. Da, a reci mi, kad već pominješ roditelje i pominješ svoju porodicu, jel se sramiš nečega što si uradila u reality show programu, a da su te to gledali roditelji? Pa znaš kako, kada vratim film, u tom momentu sam sve to bila ja. To su bile moje iskrene emocije, moji iskreni napadi i smeha i plača i kad psovki. Branila sam se, prosto to nije bio moj teren, ja tako, nemam taj stil života napolju. A si ti u tom terenu plivala super? Pa tako izgledalo. Tako izgledalo. Tako izgledalo i mnogi i dan danas mi priđu i dive mi se kako sam izdržala neke stvari, napade i slično. Laži koje su napolju bile i takako belodanjene da je ono što ja govorim istina, ali ja sam živjela u ubeđenju da je to tako kako mi tamo provodimo vrijeme dok nisam izašla napolje i malo... Mi je trebalo dosta vremena zapravo da se negde ponovo update-ujem na normalan život i na svoje ljude. Ne kajem se ničega, jer sam to bila ja i mislim da se vrati vreme i da se ponovo zaljubim i da ponovo zavolim, da bih sve isto ponovo radila, jer stvarno radim sve srcem, tako da se ne kajem, a i ne stidim, jer su oni ponosni i preponosni i onda sam samim tim i ja što sam ih tako učinila. A jesi došla kući i rekla, kad sednete onako za sto posle svega, znaš, i oni te kao pitaju, srećni, zadovoljni, ti srećna, zadovoljna, sve lepo cvetaju, cveta cveće. Jesi došla i rekla, na primjer, tata, mama, izvinite? Ja sam to odmah rekla. Zašto si se izvinula? Ne znam, ja sam to odmah rekla. Ja još nisam zapravo Sabine stišla. Znači da se kaješ. Malo pre mi kažeš da se ne kaješ. Znači da se opet nečega kaješ što si uradila, pa si to izvini rekla onako iz duše. To sam rekla iz duše, apsolutno. Znači da se ti nečega kaješ. Pa ne. A nećeš da mi kažeš zašto? Ne, rekla bih ti zaista. Kajam se, u tom momentu kada sam rekla izvini, sam se kajala uopšte što sam im priredila bilo kakvu vrstu stresa. Jer tek kada sam ušla u tu mašinu i shvatila kako to funkcioniše, samo sam pomislila kroz 2-3 decenije da imam svoje dete koje tako gledam, a da su mi ruke vezane i da ne mogu ništa. U tom momentu sam samo želela da im zaista kažem izvinite, jer možda stvarno ovo nije bio moj put, zašto sam došla ovdje. Ali to dete kome su ruke bile vezane samo biralo da ide. Upravo to. Jel to, upravo jel to. Slažeš ta, sa njim? I slažem se sa njima i uzet ću taj model, tako ću ja vas pitati svoju decu, jer smatram da je sloboda sve. Okej, tu te zaustavljam. Mm-hmm. Idemo na sljedeći naslov. Pomirili se Jovana Ljubisavljević i Stefan Karić. Drži ga čvrsto za ruku, nisu mogli da sakriju lepe vesti. Vaše pomirenje. Znači, vi ste bili u ljubavi, pa ste se pomirili, pa ste opet bili u ljubavi. Jel' tako? Pa ovo je jedino ako je naslov koji je iz dok je trajala zadruga, jer mi se napolju nismo nikad razdvajali. Mm-hmm. Da. Nismo imali nikakav raskid. Ovo je bilo dok je reality trajao. Da, tamo smo imali svake nedelje možda po jedan raskid. Ajde, ovdje ću ovako malo da ti pitam. Kako izgleda kad se pomirite? Ko kome prvi priđe kad ste se pomirili? Pa to se, kad vratim vreme, to je, opet kažem, sve bila zadruga. Napolju nismo imali te periode razdvajanja niti raskida. Mm-hmm. Još su drugačiji uslovi, prosto nismo imali tu tenziju crnog stola, ta pitanja, klipove i sve to što nas je tamo pratilo. Pa ja sam prilazila dosta. Mislim, i on je, naravno, emocije su bile tu prisutne stvarno na nivou maksimuma. Nije moglo više od toga u tom momentu tamo. Samo smo imali razne smetelice sa strane, pa se možda to i nije toliko prikazalo kao wow, neka ljubav koja je cveta, ali smo se zaista voljeli, ja njega, eto, u svoje ime ću reći. Zaista, ja sam srcem i to je jedina osoba koju sam ja, pored koje sam ja sebe videla u belom i čije sam dete mogla da zamislim u mom životu do sada. Tako da ja sam često sam ja prilazila više jer je onako ponosit i prosto je to tako tamo bilo. Opet kažem, napolju je to mnogo bilo nekako mirnije, lepše i nismo ni stigli bre da se volimo, već ćemo opet ode. Tako da manje više to je naslov iz zatruke. A da li danas vidiš sebe u belom?
kako si me sada presekao, pa vidim se na nekoj reviji na slikanju. Na reviji na slikanju? Da. Pa ne vidim se pored partnera jer ga nemam trenutno, ali nadam se da ukoliko se bude pojavio neko ko je dovoljno kvalitetan i ko je po nekom ukusu, da što da ne pomislim, to je lepo. Da li je Stefan Karić apsolutno bio po tvom ukusu od glave do pete? U tom momentu ljubavi, da. Apsolutno, opet kažem, samo njega i samo on. Reci mi dve stvari u koje su te to privukle da ti on bude broj jedan. Jer ti nekako gledajući sa strane, ti si bila opčinjena tim čovekom. Ti, ja ne znam šta možeš, kako mogu, koju pridev da uzem da objasnim to, ali opčinjena. Jednostavno, videlo se da ti tog čoveka voliš svom dušom i telom. Pa istina. Da. Ili si ti takva kad voliš? Takva si jednostavno. Šta je to Jovana bilo? Reci mi dve stvari. Kako te privukao? Čime te privukao? Ja sam takva. Generalno dam se 100%. I koliko god vidim svoje greške, vidim da nešto nije uspjelo pa me zaboli, budem povređena, sigurna sam da u sljedećoj ljubavi ću ponovo tako dati sebe. To sam ja. I kada bih mogla da vratim vreme i da kažem, eto on opet ide, ja ostajem, čekam ga, da, ja bih ga opet čekala. Mislim, to sam ja. I samo se trudim da se to ne ugasi u meni i da neko sljedeći ko zaslužuje moju ljubav i bude baš taj, isto toliko količinu i primi, jer ja ništa manje ne umem da dam nikada na pola. To je ono što smo pričali na početku. Što se tiče toga, čime me osvojio? Reci mi dve stvari, koje su to? Pa znaš kako, mi tamo apsolutno nemamo ništa što se tiče materijalnog života. Znači nemamo novac, nemamo automobile, destinacije, garderobu. Pa zato ti pitam, reci mi dve stvari. Ja sam zavolala samo njega i njegove osobine, njegovu dobrodušnost, njegovu pažnju koju mi je pružao, njegovu u tom momentu iskrenost, njegovu... Pa sve što, kako da ti kažem, zaljubila sam se u ono što, nažalost, je mnogo teško napolju vidjeti kroz ceo ovaj svijet koji nas okružuje. U to što si se ti tog trenutka zaljubila, da li je to bilo i posle vani tako? Pa ja sam, pa jeste, ja sam to volela, ja sam to zavolela, ja sam to čvrsto držala, grčevito, dok nije došlo do toga da ja to moram da pustim. Da. Tako da, baš ono što je napolju će vidjeti možda neka... devojka, kao i on što je vidio u meni, kroz mnogo, mnogo duži period. Mi smo to tamo osjetili, videli, povezali se, mislim, živjeti s nekim 24 sata, a opet osjećati tu neku energiju. Jel se čuješ danas sa Stefanom Karićem? Ne. Ne menjate SMS-ove, Viber, WhatsApp? Ne, nemamo apsolutno. Nemate apsolutno nikakav kontakt? Ne. Nekako, kada gledamo sa strane kao gledaoci, vi ste bili 24/7 pod kamerama. Da. I sve se vidjela. Je li tako? Toga si svesna i ti. Naravno. Sve se videla. Ja sam video tu jednu pravu, iskrenu Jovanu Ljubisavljević koja voli svog dečka tadašnjeg. I nekako je ta ljubav išla zaista ka oltaru. Ja pričam sa strane i pričam kako ti to izgleda. I tebe su ljudi zaista vidjeli u belom. I njega u jednom dobrom modelu. I ti bacaš sito i sedaš u kočije i idete Beogradom. I zaista se vidjelo najiskrenije jedna prava, iskrena ljubav gdje niko nije mogao da veruje da će doći do kraha te ljubavi. Pa slažem se, da. Mislim, i ja i kada sam pričala o njemu, i kada sam gostovala, i kada sam ćutala o njemu, čutala sam sa emocijom, pričala sam sa emocijom, govorila sam sa emocijom. Tako da je to stvarno s moje strane bilo 100% i mislim da nijedna devojka, evo već sada 3 mjeseca nakon raskida, ne bi rekla da je to bila najveća ljubav njenog života. Ukoliko zaista nije, mislim, zašto bi ga pominjala. Tako da ja iza svakog svog postupka, rečenice, dela stojim. Zašto ste raskinuli ti, Stefan? Koji je razlog? Više nismo zajedno. Zašto nismo zajedno? Da, pa nismo. Mislim, kako da ti kažem, to je jedan od naših privatnih razloga za koje ja čvrsto od te polovine avgusta stojim da neću iznositi. On je izneo šta je imao da iznese. Ja od prve njegove izjave koja mi je negde zasmetala sam odlučila da ćutim i nisam htjela da demantujem. U svakoj emisiji u kojoj se pojavio je rekao po nešto na što bih ja imala da dodam, ali sam odlučila da ne. Da apsolutno ne postoji način da ja nastavljam da igram tu prljavu igru. Jer sam ja stvarno volela, jer će sutra biti nekome žena, imaću decu. Ja ne želim da ta deca uđu sutra, pošto smo svi prikačeni na društvene mreže i sve je na klik dostupno. I kažu, mama, ko je ovaj
čika i što si ovo rekli, što si, da ja dajem neke dokaze, da dajem, znači to apsolutno nije moja šoljica čaja. Ja se trudim da gradim karijeru na tome što sam ja vredna, što želim da radim, što imam neki talent koji se prepoznao i da idem samo dalje i dalje. A na ljubavnim aferama mislim da ukoliko sam zanimljiva medijima samo zbog moje ljubavi, bolje da se povučem iz istih. Kažeš da si volela jako i da si volela do kraja. Da li tebe voleo Stefan Karić? To ćeš morati njega da pitaš. Ja mogu da govorim samo svoje ime. Da li si ti osjećala ljubav od njega? Da li si osjećala da tebe on voli? Naravno da jesam. Naravno da jesam. Ne bih ostajala u tom odnosu da nisam i ostajala sam sve dok sam osjećala. Dobro. Reci mi sljedeće pitanje. Kada bi došlo do toga da se vas dvoje pomirite, da li bi ti preko svih tih stvari koje su ti zasmetale, što je on iznosio u javnosti, prešla i ponovo se zagrlila sa tim čovjekom? Ne. Ne. Ne bi? Ne, previše je prašine palo na sve ono što je bilo lepo. Ja sam žensko i ne planiram prvo da krenem da je čistim. Previše vremena je prošlo da bi sada već to krenulo da se pegla, tako da najbolje da ovako ostane. Da li imaš emocije prema njemu? Ne. A što se smiješ? Zato što si ozbiljan kao da sam na poligrafu. Mislim, kako da ti kažem, emocije. Da li imaš neku vrstu emocije? Da li su izbledale one negde? Jesu. A jesu potamnjale baš? Jesu, izbledale su zato što je prošlo, opet kažem, vreme u periodu kada to nije pokušano ponovo da se zagreje. Dignute su ruke sa obe strane i ta bela zastavica za predaju. Tako je kako je. Ja opet emociju u smislu da mi živim u istom gradu, da sutra ukoliko ja njemu nešto mogu da pomognem, ja sam kao čovjek tu, ali u smislu da mi budemo ponovo partneri, ja ne znam, jedino da se zemlja vrati malo unazad, više krugova pa da. Znači, zaista si stavila tačku, apsolutnu tačku, onu veliku, na vašu priču, na tu celu priču. Da, ja sam u emotivnom smislu zaista jesam. Znači tu nema ničega više? Nema povrata. Nema. Mislim, nećemo da idemo na emociju jer, mislim, tema je malo opipljiva. Ovo je meni super tema. Pa verujem. Znaš što? Verujem. Da, meni je ovo super tema zato što je zaista ovo deo tvog života. Jeste. Da. Jeste i bitan deo, kako da ne. I to je jako bitno. Da, ja zato večeras pitam sve ono što bi te, verovatno, svi ljudi koji tebe prate, vole i koji su te pratili toliko dugo, pitali. Tako je. E, ja sam samo, eto ti taj, to golupče koje će umjesto njih. Koje je sletelo večeras da pita. Koje večeras ima tu čast da te sve to pita. Hvala. Jovana, četvorka je tvoja kamera. Dobro. Izvoli pogledaj ovu kameru i možeš da se obratiš Stefanu Kariću ako želiš. Ne želim, tamo mi posto. Ne želiš? Ne, zato što ja sam rekla, prvo, živim u istom gradu. Drugo, niko broj nije menjao. Treće, da li ja moram da imam bubicu, da imam kameru, da imam svetla da bih mu se obratila? Apsolutno, da sam to želela i da je on želeo da čuje što imam da mu kažem posle svega. Da li je istina da si ga jednom prevarila dok je bio u zadruzi? Ne. Da li misliš da je on tebe nekada prevario? Pa znaš kako, ono što smo mi razgovarali dok smo bili u kontaktu, imam informaciju da ne. Ali što sam ja sve dobila posle našeg raskida? Koliko sam ja informacija stvarila? Šta si dobila, Jovana? Ma, mislim, ne. Ja ne želim uopšte da se time bavim. Prvo, te devojke treba da se zapitaju ko su im roditelji i kako su vaspitane, da se hvale tako nekim stvarima, ma sve i da je laž. Mislim, ne razumem šta ćeš time dokazati da si bolje od mene. A šta ti misliš? Ti misliš da nije? Ja čvrsto verujem da nije i voljela bih da tako ostane i da se ta tema ne potrži i da mi više s tim ne maltretiraju. Okej, ajde da ne maltretiram. Idemo dalje, sljedeći naslov. Karić dobio 200.000 evra da zavede misicu. Jovanini roditelji očajni. Su tvoji roditelji bili očajni? Iskreno ti kažem, ovo sam čula i to nešto skoro. Kad su krenule teorije zavere, kada smo raskinuli, zašto smo raskinuli, slično kao ja sam bila žrtva tu još odavno toga da on mene osvoji, da uzme novac, ma kakvi. Mislim, ja to nikada nisam tamo ni osjetila s njegove strane. Osjetila sam emociju, ne bih ja bila sa njim da nije tako bilo. Tako da ovo je simpatičan naslov. Moji roditelji nisu očajni, ni mogli da budu nikada zbog nekog trećeg lica, osim samo zbog mene. A
Šta su ti rekli roditelji kada si raskinula sa njim? Pa ja sam otišla zapravo kada sam se preselila iz Stefanove kuće. Otišla sam naravno kod njih. I počela sam da tražim stan u međuvremenu, ali je sada to veliki problem u našem gradu. Nažalost, ne mogu još uvijek da se osamostalim, ali naravno da su vrata mog doma u kom sam odrasla i rodila se zauvek otvorena za mene. Naravno. Tako da sam se ja tu kod njih vratila u jedno toplo gnezdo u kom mi je ludilo svaki dan. Ušuškano, lepo, puno ljubavi. Tu mi je vrat, naravno, da. To me negde i preporodilo. Jasno. Kažu ljudi dok si živjela kod njih u kući, u njihovoj vili, je li tako? Dobro. Tu si provjela koliko vremena? Pa punih 10 mjeseci dok on je bio tu, ali mi smo počeli da živimo zajedno nakon izlaska iz našeg reality ovog. Dok on nije bio tu, ljudi kažu kako je nije sramota, ide tamo, živi sa njegovim roditeljima, nije on tu, ona tu sama. Kako ti na to reaguješ? Evo ja se smijem. Smejem se, Stefane, zato što... Jesi čula to nekad? Ma kako nisam po tvoje. Mislim, svi ti ljudi koji to pišu po komentarima su na mojoj blog listi, onda nemaju više kako da mi se obrate, ali bilo je nekolicine. Pa ljudi ne razumiju da to nije bila moja želja, moja volja, moj cilj. Znači ti si radila nešto protiv svoje volje? Nisam radila protiv svoje volje. A čije je to bila Jovana volja i želja? U tom momentu Stefan je zaista dobio jako brzo ponudu za reality. Bukvalno ako je ušao u nedelju, dobio je u subotu. Mi smo totalno nepromišljeno sve radili, pa i to. Meni nije u tom momentu to izgledalo tako strašno, zato što sam ja izašla pod tolikom polupanošću i toliko sam bila loša i psihički i fizički istrošena. Ja sam samo željela da on bude pored mene i da mi budemo zauvek zajedno. Nažalost, dogodila se ta ponuda koja je bila dovoljno dobra da se ne odbije. I znajući šta je, na primjer, proživljavao Ša sa Tarom godinu dana ranije, tačnije u toj našoj sezoni, sa tim hipotetičkim pitanjima, sa glasinama, sa time da ona devojka gdje god izađe, da su je uhodili, pratili, da je on baš tamo doživljavao teške nervne slomove. Naravno, ja mu ne bih priređivala to što je Tara radila njemu, Tara je tako želela, ja to ne ulazim u to. Nisam zaista izlazila, nisam kačila neke storije koje bi mogli da potegnu novine, da njemu tamo remetim san. A li tebi bila lepa u toj njihovoj vili? Naravno, da, pa ne bih ostajala da mi je bilo šta falilo. A ko ti je spremao da jedeš? Bože. Šta je Bože? Pa znaš kako, ja sam... Ko ti je spremao tamo da jedeš, na primjer? Pa ja sam jela vrlo često... Uz put negde kada idem da radim, jela sam i kod njih kada sam na metu. Pa to te pita, ko mi sprema? Jela sam kod svoje kuće, imam baku na konjarniku koja je 5 minuta od te kuće. Pa to šta kažeš Bože, ko ti sprema ženu da jedeš? Bio mi je šok sama i spremala je tamo osoba koja njima sprema. Jel imaju kuću pomoćnicu? Imaju, da, naravno. E sad, na primjer. Divanu, mnogo slatko i onda smo tako jeli kad smo zajedno. Kad nismo, ja sam jela kod svoje kuće. Ok, gledaj sad, jel imaš ti kuću pomoćnicu? Nemam. A oni imaju. Dobro. Je li to bolje kad imaš kuću pomoćnicu pa ti oni srede, operu, donesu, spreme? Je li to bolje? Pa ne. Nije? Pa ne. Mislim, ja sam neko ko smira živce. Usisavajući. Veče, konfuzno. Ne, zaista nije. Ja obožavam. Naprimjer, ja sam sama tamo želela da sređem svoj kutak i to sam i radila. Pa neće meni neko da ređe ormar, valjda. Da. Onda ja to sve sama, tako. I opustim se i budem super. Jao. Tako sam naučena. Tako sam. Da li je istina da si više voljela bivšeg dečka Luku od Stefana? Pa nije istina. Ne, više sam voljela Stefana zato što sam bila u ozbiljnim godinama. Zato što je to bilo neka ludačka energija. Ne mogu vam to da objasnim. To mi se nikada nije desilo do Stefana. I stvarno sam se zaljubila, zavoljela, slepo zavoljela. Videla sam u njega, videla sam u nas. Pa zato ona je nasledno izgubila sebe. Ne, u smislu da sam ja sad postala neko treći, ali sam totalno sve podredila nama. Jasno, jasno. I naučila sam da to više ne radim, to ime. Kako ona krati priču. Pa jel smo kolegi ili nismo? Jesmo, pobogu, svašta. Ajmo sad, ajmo dalje. Idemo. Idemo na sljedeći naslov. Kaže ovako, vreme je za istinu. Ljudi misle da sam glupa. Trpim kletve. Jovana prekinula ćutnju, progovorila o pričama da proganja bivšeg. Jovana, kažu da ti uhodiš
Stefana Karića. Kažu da ti juriš za njim. Kažu da ne može da se otkače od tebe. Gde on, tu i ti? Gde ti, tu i on? Šta se to dešava? Hoćemo ovde kratko. Ovo je konkretno, pa ako treba može, ali ovo konkretno nije za Stefana. Ovo je bilo za prethodnog momka, za kog su pokušavali da mi natovare da sam i njega. Pričalo si za Stefana, veruj, i za Stefana. A da li tebi izgledam? Prolazi autom pored vile, pa vraća se u rikverc. Strašno. A ja verujem i da evo vidiš, ja sam sad čula nešto što ti meni ne deluješ kao neko ko uhodi ljude. Hvala ti puno i mislim da to većina nacije misli s obzirom da sam ja 2 godine u medijima i da je to totalna glupost. A ovo je bilo raskrinkavanje jedne druge teme na koju sam odlučila da više ne ćutim, jer ćuti ovom, ćuti onom, pa ne moram baš svima. Odlučim ja kad kome da otvorim. A šta si ovdje ćutala? A ovdje sam ćutala na to da... Ko ti je rekao da si glupa? Ko ti je rekao... Niko mi nije rekao. Niko nije. Meni, verujem, najviše volim komplement da mi kažu da sam pametna. Lepota je prolazna. Isto mogu i da sugujem, mogu i da smršam i da više ne budem zgodna nekome tamo. Kad mi neko kaže da sam pametna, to mi je jedini komplement. Tako da mi stvarno nije niko rekao da sam glupa. I ja sam tu sama sebe tako nazvala, ako ljudi misle da sam glupa jer ćutim. To što ćutim ne znači da nemam što da kažem, a to što ćutim možda baš nekog time branim. Da li si ti sve rekla Stefanu Kariću što si imala? Ne. Da li ćeš mu ikada reći sve što imaš? Kako da znam? Da li će se to dogoditi? Da li bi volela da mu kažeš sve? Pa postoje dani kada onako imam baš teret na duši i poželim, a postoje dani kada apsolutno, mislim, pričam o prošlosti kada sam se još kolebala, sada mi je sve jedno. Mislim, ako dođe do toga, dođe, ako ne dođe, apsolutno nastavim da živim svojim životom najnormalnije, ali svakako to neće biti ni u jednoj emisiji, niti sa bubicama, kamerama, jer prosto to, opet kažem, nije moja interesna sfera da se time nalazim u medijima. Koliko si puta plakala zbog njega? Je li bilo onih suza u krevetu, pokriješ se i prosto ti se vrati nešto i onako sve to isprazniš se kroz plač? Da. Ko ti je u tom trenutku bio tu da te zagrli, da te poljubi? Pa najčešće se to dešavalo dok je bio u realitiju. Tada mi je bilo najteže, tada sam bila sama u sobi, u krevetu, a sada se to ne dešava. A tada? Jer prišao neko da te zagrli, da te poljubi, da kaže, dušo, polako, izaći će, bit će se kako treba. Osman. Jeste, ja sam s njim bila super, ali i kod kuće kada sam isto također, moji roditelji. Jel voliš Stefana? Ne. Češ maramicu? Dajte, donesite Jovani maramicu. Uf, rekli su mi da si ti toliko emotivna i toliko puna ljubavi. I rekli su mi, evo sad ću oni da ti donesu, sve okej. Dobro. Ne, problem je što ja konstantno proživljam uvijek iste stvari. To moram da naučim da promjenim. Ali sve to tako treba da bude. Sve to tako treba. Sigurna sam, jer svaki put kojim sam prošla i bio trnovit i bolan, uvijek nešto na kraju bude dobro. I uvijek izađe dobro i nikada neću da posustanem u svojim ciljevima. Nikada. Jako si oštra, jako si rečita, elokventna. Hvala. Nekako mislim da imaš neki cilj ispred sebe koji zaista nećeš da kažeš nikome. Takav utisak stiče. Pa znaš šta? Da zaista imaš neki pravac po kom želiš da ideš i ne odustaješ od toga, pa makar se zemlja okrenula. Pa da, ja sam uvek izričita, baš smo pričali o horoskopu, to više nema veze ni sa horoskopom. Ja i kad sam okrena spram vetra, ja ću da idem i nema šanse da se kupim, da se prodam, da nemam. Jednostavno, sam toliko karakterna, da će da me boli sve, da ću da krvarim, ali ću da idem dalje. I volim to kod sebe. Često me koštam. Ali uvek kažem nešto i izađi iz svega toga dobro. Jasno, dobro. Uf, ajde, dajte se ovom slobodno Jovani maramicu. To, dobro. Ajde. Ajmo na šok pitanje, jel može? Ma da, šokiraj me, ajde, može. Nisam dovoljno. E, hvala ti na iskrenosti. Nema na čemu, pa uvek. Slušaj, ovo je rubrika, aj malo da se relaksiramo. Ovo je super rubrika, šok pitanja. Može. Vadiš 5 pitanja, imaš pravo jedno pitanje da zameniš, odgovaraš kratko, jasno, direktno, konkretno, brzo. Dogovoreno. Je li to okej? Znaš da je kod mene teško da bude kratko, ali ćemo da se... Znam, ali ajde, molim te. Ajde, ajmo. Idemo na šok pitanja. Evo, tu smo. Jovana, spremna? Spremno uvek. Može. Evo, tu je moj čuveni globus, tu su i pitanja.
Razumiješ, ono kao stavi prst gdje ćeš da te vodim. E, može, to ćemo posle emisije da vidimo gdje putujemo. Da, dobro. Jesi spremna, Joko? Jesi. Možemo, a? Ajmo, idemo. Izvoli, promešaj, izvuci jedno pitanje. Daj bre, a ovo je kao da ja ispadnem glupa, to si hteo. Nisam ja to hteo. Ne, dobro, stvarno, naravno da znam. Nisam ja to hteo, ovo su samo, ovo su sve zanimljivosti koje želimo da čujemo. Opiši Vesnu Vukelić Vendi u četiri reči. Izvoli. Prva reč. Ekstravagantna, dominantna, pozitivno luda i lepa. Lepa? Jeste. Bravo. Lepa žena. Da, bravo. Jel bi išla na njen koncert? Pa išla bih, ona je tako, nekako digne pozitivnu energiju, na neku svadbu bi je zvala sigurno. Ili stvarno? Muda. Hoćeš sada da obećaš Vesti da, kad se budeš udala da je zoveš na svadbu? Eto, može, da, neko krštenje, svadbe, šta god da bude, čućemo se, zašto da ne. Ali ona sebe ne vidi u belom. Ajmo! Joj, Ljubi Savljević, opasno. Pa dobro, to je, mislim, to je normalno, normalna kada mi se dogodi stvar, ljubav. Pa čekamo da si ti udaš. Tako je. Ajde. Koga osuđujem? Koga, Jovana? Pa naučila sam da nikoga ne osuđujem. Zato što sam bila na meti puno, puno osuda koje su bezosnovane. I onda, apsolutno, kad nisam hodala tvojim cipelama, prošla tvojim putem kojim si ti išao, neću ni da te diram. Mogu da ti dam neki svoj savjet ukoliko te zanima, ali obično ti koji su osuđeni ne mogu ni da trpe savjete, pa tako da ne osuđujem nikoga. Stvarno. Jasno. Ajmo, pitanje broj 4 da vidimo šta pa, kaže. Pa imam sreće sada. Imaš sad sreće, ajde. Ok. Da li sam nekada probala nešto od narkotika? Ne. Zaista ne. Čak ni ne pijem. Mislim, volim belo vino da popijem posle nekog ručka večera, ali nikada nisam imala neka alkoholisana stanja, tako da ne. A kamoli narkotika? Nisi nikada ništa. Jesu ti nudili? Ma ne. Nemam stvarno? Nemam takvo društvo. Mislim, znam ja ljude koji nekad konzumiraju, znam čak i one druge koji su im distributeri, ali bože moj, svako svoj život. Ja sam naučila da se družim podjednako i sa molerom i sa doktorom. Ajmo. Idemo. To posljednje. Nadam se da nije nešto teško. Hoćeš da zameniš ako ti bude? Šta sebi nikada nećeš oprostiti? Šta? Šta sebi nećeš da oprostiš nikada? Pa možda to što, iako moja podsvest i razum, koji jako dobro radi i ne spava nikada, vidi da nešto treba, da od nečega treba da se odustane, neki đavo me tera da idem i boli me, ja idem i idem dalje i nestajem i ne odustajem. Neću oprostiti sebi možda tu tvrdoglavost. Tvrdoglavost. Do te mere da bre štetim sebi. Ali idem dalje. A nisam ovan i nisam bik. Bravo, opet iskreno. Jesam. Bravo, vraćamo Hvala. Globus. To su bila šok pitanja. Vraćamo se ubrzo. Evo nas, opet smo tu. Jovana, si spremna, hoćemo dalje? Ajde, a? Ajde, može. Jel imaš snage? Spremna. Naravno, no, uvek. Gde nemaš snage, Ljubi Savljević, ajmo. Idemo sljedeći naslov. Bez stida i srama, Jovana i Stefan imali žestoku akciju pred punom sobom. Tresla se jorgan planina. Ovdje mediji hoću da kažu da ste vi imali javno seks. Da, hoće da kažu. Pa znam taj klip tačno. Mislim, pušta nam je i tamo. Ali sam ja, naravno, kada sam izašla pogledala te neke stvari za koje bih možda mogla da se posramim, ma apsolutno, mislim, ubrzan jedan klip gdje smo nas dvoje ispod pokrivača i nešto smo i pričali. Mislim, apsolutno se zna šta je vrela akcija i šta je žestok seks. Ko nije gledao... Jeste imali vrelu akciju i žestok seks? Pa ne, a vrelu akciju i žestok seks zaista nismo imali. A šta ste imali? Mislim, kako da ti kažem, normalno je da kada živimo zajedno i kada se volimo i kada postoji emocija, strast i energija, a ne razdvajamo se, da poželimo da vodimo ljubav. Ali žestoka emocija ne može da izazove, ako je zaista osjećaš, ne može da izazove žestok seks. Jer mene to odmah podsjeća na neke životinje, na neko neartikulisano ponašanje koje apsolutno nismo dozvolili jedno drugom. Niti smo to imali napolje jer mi smo se voleli. Ja nisam njemu bila neko prolazan pa da se sad tu i živimo. Ali čekaj, da... samo budi mi konkretna. Dobro. Jeste imali seks ili niste? Pa da, jesmo, ali jesmo. To nije taj klip uopšte, niti je to propraćeno. Jasno. A je li bilo trenutak kada ste imali tu vrelu akciju i to sve? Je li bilo toga? Pa ne, nije. Mislim, pa ne, ne pred kamerama, kući. Aha, kod kući. Ne, mi smo se zaista voljeli i znači, strah i moj odnos sa njim. Da. Meni vi je bilo vođenje ljubavi. Ljubav. Puno emocije, to hoćeš da kažeš. Jeste. Zato da... dobro. Ajmo dalje. Hoćemo, Jovana? Možemo, spremno. Ajmo.
Podbradak, nos, zubi. Ništa nije isto. Misica je 2017. godine imala skroz drugačiji lik. Razočarala sve. E, ovo je šov. Ovo je šov. Prvo, zubi su stvarno moji. Drugo, imala sam 10 kg više u zadruzi i sam se usušila. Pa, odatle Podbradak. Šta je dalje? Nos je moj. Kaže Podbradak. Ajde, znači Podbradak. Jesi sekla Podbradak? Ma ne, bre, u životu. Samo sam smršala tada i stvarno nisam to radila. Nos? Nos je moj, hrskavica. Mislim, mora da se zna. Ajde, izvali. Ovo je sad slabodno, kako god. Jel nisi radila ono, znaš? Kažu sve ove pevačice devijacija, nije devijacija. Ne, nije. Nisam je ni imala. Ne, evo, nos, majke mi. Vidi se i po slikama, moja stvarno, tu imaš ne bi smelo da se nos, pipne. Ono je malo prćast. Da, i mali je sreća. Da. Eto, to nisam morala. Dalje, zubi su stvarno moji, evo ti. Dobro. Stvarno su moji. I šta još? Usne. E, usne jes. Mislim, usne se zna, to sam čak i pre zadruge, da, hiluronom, ja to ne krijem. Jesi radila nešto na grudima? Pa, de, nemam ih, šta ti je. Kako je grudi? Što ovaj čovjek vidi? Ja ne znam da li je to možda malo... A jesi vadila grudi možda? E, vadila sam ih. Stvarno? Nisam, pa viš da sam ravna, brema nekenka, da. Kakve grudi, čovjek. Nema grudi kod mene su to... Zadnjicu imam, ali grudi nisu baš... Šta misliš o ovim djevojkama sa javne scene koje imaju, koje se tako prepumpaju, malo preteraju sve? Jel misliš da je to lepo, da nije lepo, da je to okej? Okay? Pa, malo je sad teško suditi s obzirom da sam ja želela samo veća usta, pa sam to i uradila. Mm-hmm. Sad kad bih ja želela možda neki veliki nos da popravim, pa možda neku čudnu vilicu, pa možda neke kapke, pa možda oči, da sam imala onako kako ja ne želim, a to je, hvala Bogu, majka priroda odradila, možda bih se ja podvrgla. Zato ne smem da osudim i ne bih volela. Svako nek radi što želi, njihovo telo, njihov život, samo da su one zadovoljne i srećne. Jedini problem je kada sve to odrade, stanu ispred ogledala i ostanu nesrećne. To onda rađa komplekse, onda nisu dovoljne same sebi i onda preteruju, više se ni ne vide u nekom pravom obliku. A je to... bilo trenutaka kada si ti stala ispred ogledala i rekla ja sam nesrećna? Da, ali ne zbog izgleda. Mm-hmm. A zbog čega? Emocija. Ne, šta zavisno. Tebi emocije radi? Tebi će, stvari ubiti emocije. To je htio da kažem. Nisam. Ne smo malo prepričali u šminkarnici kako mi ne smemo da donosimo naše... Subjektivno. Jasno, nikako. Mi smo voditelji, moramo nikako. Biti na nivou. Mi treba da budemo na nivou i ja sam večeras iskreno na nivou. Jesi, zaista, ja, sve pohvale. Umeš da izvučeš totalno, da evo, čak se me na suza natera. Samo meni sad nedostaje košuljica sa znamenima, ali vrlo rado ću te ugostiti. Evo, ti ćeš da odjaviš emisiju. Jel možeš? Ajde, kad dođe. E, idemo dalje, ajde. Kaže, nisam k***va koja je šetala po kući. Jovana Ljubisavljević konačno odgovorila Osmanu Kariću na prozivke. Da. Pa dobro, to je isto potezana tema više puta, gde je on na nekom live-u rekao da su te takve devojke šetale u njihovom kućom i da više takve devojke neće ulaziti u kuću dok Stefan odluči da se oženi. Ja sam tada dala ovaj demant na to da se ja osjećam uopšte tako. I da, ja uopšte nisam deo toga, niti sam u tom košu, niti sam ja neko koji je tu samo prošetao i otišao. Ja sam tu živjela, volela te ljude, čekala momka svog. Prosto nikada se ne... Ni u kakvom košu takvih devojaka se nikada ne... Znači, jasno. Kad kažu lupom, voditeljke su sve, pa to. Ili manekinke, tu sam imala puno predrasuda, da su to. Mm-hmm. Ili za drugarke. Mm-hmm. Nikada se u tome ne pronalazim. A reci mi, kako ti sad opisuješ Osmana Karića? On i dalje ima moje puno poštovanje. Jasno. Apsolutno sam ja imala ratove sa mnogo, mnogo ljudi koji su tih godina u zadruzi, pa su ostali do kraja ispoštovani, ako ništa, persiranjem od strane mene, bez ikakvih uvreda. I ja ne mogu, kad nekog vidim i vidim da je to neko godište mog oca, pa nadalje, deke ili bilo koga, ne mogu da se svađam, ne mogu da vređam, ne mogu da budem na ti. Tako da, takođe, što se njega tiče, ja sam s tim čovjekom živela, spavala, jela, delila. On je meni prvi čestitao rođendan, on je bio tu sa mnom za Novu godinu, on je dočekao sa mnom Božić, mi smo se kucali jajima za Uskrs, tako da ja te neke stvari ne zaboravljam koliko god se moj emotivni odnos sa njegovim sinom završio. A te povredio, Jovana? Da. Povredio te? Da. A što te povredio? Ma, zaista, te neke stvari su... Svaka izjava, svaki komentar, svako indirektno prozivanje, jer ja sam sve samo glupa nisam, sam ja proplakala. Tako da, mene to vređa. Jer ne vređa me da mi neko tamo koga ne poznajem napiše slažnog profila, ovo si, ono si. Mene boli kada sa nekim provodim vreme, nekog zavolim, pustim da mi priđe, živim sa njim. Ili dovoljno da se družim, a kamoli emotivni partner koji je takođe isto
radio, tako da sam da, jako, jako i baš se teško. Jesi nekad dobila od njega neku sočnu psovku ili nešto? Od koga tačno, izvinite? Od Osmana. Ne. Nisi. Dok sam živjela tamo, ne. Ali evo šta, na primjer, neka nepromišljenja izjava odradi. A dobro, odradi možda naslov. Nije mislio baš na tebe. Ja se nadam, ja bih volela. Razumeš? Ja bih baš volela, iskreno. Niko nije čula si naslov. Tako, nije rekao Jovana, tačno, ti si. Naravno, na. Tačno. Ne. A ili bi popila sa njim kafu ovako, privatno? Pa ne znam šta bih ti rekla. Da ili ne? Nisam o tome ni razmišljala jer obično me pitaju da li bih popila sa Stefanom. Sa njim. Pa misliš, šta ja njemu... Da, zašto da ne? Mislim, ja s tim ljudima nisam završila ružno. Mi smo se rastali sa velikim emocijama. A recimo, jesu se tvoji roditelji družili sa njim? Da, bili smo svi jako dobri. Oni su čak... A jesi dan danas čuju, ne? E, pa tata mi nekada kaže da na neki story kad odgovore jednom drugom nešto, najčešće u vezi ribolova koje zajedno vole, što ih povezuju ili tako neke stvari razmene, ali nije sad to neko druženje. Mislim, možda ne bi bilo baš ni normalno, s obzirom da... Jasno, ajmo dalje. Kako se završi? Idemo na sljedeći naslov. Ova poznata dama je nova devojka Cecinog bivšeg. Odalih fotografije. Izgleda da je sada sve jasno. U pitanju je Bogdan Srejović. Da. Jovana, kaže ovako. Ona je sa njim u vezi. Oni se sastaju tajno. Oni su u ljubavnoj aferi. Ona je zgrabila Cecinog bivšeg. Cecin bivši je zgrabio Misicu. Jovana na sve to iskreno kaže, šta je istina ovdje? Istina je da te lažem. Šalim se. Što kaže naš Aca Lux. Aca Lux. Šalim na stranu. Istina je da zaista sa Bogdanom nikada nisam imala nikakvu ljubavnu aferu. Mi smo se upoznali nakon Stefanovog i mog raskida. Nakon 2 do 3 nedelje smo izašli prvi put u društvu sa mojom najboljom drugaricom, sa njegovom nekom ekipom. Provodili smo se. Prosto momak u kom sam videla jednog pravog džentlmena, gospodina, jednog jako dobrog, pametnog i moralnog momka koji zaista ceni neke vrijednosti. Kroz priču sam videla da je on jedan jako kvalitetan čovjek kog ovo sve ne zanima. On uopšte nije iz javnog svijeta. Ok, desila mu se ta bivša veza koja je devojka žena bila poznata, a onda je sada povezivan i sa mnom. On kaže, nikada se nešto nije ni oglašavao u vezi tih devojaka jer sa masu njih. I naravno povezivan kada izgleda kako izgleda. A slušaj, znaš, ljudi kažu, oni izgledaju dobar par. Čak su, i čak imaju komentari gde kažu da si mnogo bolji par vas dvoje nego ti i Stefan. Dobro, ti ljudi vjerojatno manje vole Stefana, da. Pa, mislim, nailazila sam na sve i svašta, ali što se tiče mene i Bogdana, oboje smo zaključili da su nam one slike bre lepe kad se spoje. Tako da nam je to bilo simpatično. Nismo htjeli da demantujemo, bilo je slatko. Dobro. Sve dok nije prešlo u neke druge vode, a reci mi, jel nikad nije bio nijedan poljubac? Ne, nije, ništa. Zaista, nije. Pa ništa. Mislim, mi da smo zajedno, mi se ne bismo krili. Zašto? Ne bi se krila. Zašto kada sam slobodna, on slobodan, šta nas sprečava zapravo? Tako da ne, nismo. Prijatelji smo i jako mi je drago da postoji jedan mladi perspektivni gospodin u mom životu koji, da taj u sferi džentlmenstva nisu zaista iščezla. Stvarno jedan momak na mjestu. I tu neće se ništa roditi? Nikakva ljubav? Pa ja trenutno nisam uopšte otvorena. Da, nije, ona je sad zatvorena, zaključana, samo ona posla. Ne želi nikog, sad samo biznis. I ajmo dalje. Oglasio se i rekao šta misli. Luku je Jovana ostavila zbog Karića, a on im je poželeo ovo. Da li si u kontaktu sa bivšim dečkom Lukom? Nikad nisi. Bila. Da li, da li te zanima njegovo mišljenje? Ma ne. Ne? Ma ne, prosto ljudi misle da ja kada završim neku vezu, pa onda to što si malo pre rekao da si čitao kako jurim za nekim ili patim. Mogu da patim kada sam ostavljena. Mogu da budem povređena, mogu da budem tužna, mogu da budem tu negde labilna i fleksibilna. Da, ukoliko se ta osoba javi, pokuša da ispegla da se tu nešto ponovo rodi. Jesi sa Karićem bila ostavljena ili si ostavila? Pa, ostavljena sam. Mislim, ostavljena? Da, već je to negde vuklo ka samom kraju. Ali a kod Luke kako je bilo? Pa ja sam njega ostavila. Tu si ti ostavila. Da, i zato se nikada na to ne bih vratila. Stefanu sam možda i mogla da se vratim u nekom periodu dok je bilo sveže. Sada više ni ta opcija ne postoji. Jasne. Ali kada sam ostavljena, možda poželim da se vratim. A kada ostavim, zaista ne. Tako da sve vezano za Luku, ono, molim ljude da ga puste na miru. Dečko uopšte ne želi, verovatno, da se ne oglašava niti da bude u tom celom svetu. I prosto moja jedna... To je moja prva ljubav. A jesi ti njega ostavila zbog Stefana, kao što kažu nastav?
Pa meni su se emocije tamo ugasile, tako da ja razumem i Stefana, ukoliko se to njemu dogodilo, pošto ne znam. To sam čula da se to dogodilo. Pošto sam većinu svih razloga saznavala preko medija, sa šta je istina, šta nije, šta je preuveličeno, šta nije, ja sam izgubila emocije prema Luki. Nažalost, u tom momentu ja se njegovog lika nisam sećala, jer sam živjela s onim ljudima koje viđam i samo te teme su bili. Ta cijela stvar je malo čudna, po ljudski mozak deluje na svakog drugačije. Ja sam tada odlučila da više ne zavlačim momka. Bolje 5 mjeseci da me čeka pa da nastavi kroz sljedećih 5 svoj život, nego 10. Tako da sam ja kroz 5 mjeseci njega ostavila i zaljubila se u Stefana. Ne znam šta se desilo s druge strane. Ne znam ni ja šta se desilo s druge strane, ali znam da idemo na posljednji naslov. Lepko lutka. Ovo je mlađi brat Jovane Misice. Raste u pravog šmekera. Moj Nikola. Tvoj brat Nikola, na koga si ti jako ponosna. Da, jesam. Čime se bavi Nikola? Nikola je 2002. godište. On je još uvijek mlad, on je završio srednju školu i ja sam mu rekla da ideš na fakultet. On je seko, meni trebaju pare, ja moram da radim, muško ko muško. Šta će mi fakultet, ja i bez toga mogu. I on je krenuo tako da radi i snalazi se. Jel mu pomažeš? Da, uvijek koliko mogu. Jel bude sestra ako može da da neki dinar, da kupi neki dobar duks, da kupi? I izvodi devojčice svoje. Jasno. Mislim, trenutno ima devojku, ali uvek on ima tako neko lepo društvo i onda ja tu naravno volim da uskočim. Mislim, to mi je negdje cilj jer jednom kada nam ne bude roditelja, ostaćemo on i ja jedno drugom. I on mi je stvarno sve na svetu i volim ga najviše na svetu. I bilo je tu, naravno, čarkice dok smo mi bili mali. Ja sam uvek glumila tu stariju sestru. Ja sam skoro 7 godina starija od njega. Ali sad se toliko sve to negde izlivelisalo da on viši od mene, krupniji od mene, da on mene brani, da on meni pita gde sam, šta sam, da obavezno da on zna uvek svako doba. Što je jako lepo. Jeste, i jako sam ponosna na njega i hvala novinarima na jednom lepom naslovu mojoj porodici dok sam bila unutra. Nisam ja nalazio na ružan naslov o tvojoj porodici. E pa ja jesam. Nažalost, da. Ma sva čega je bilo, veruj mi da. Pa to je lepo ja rekao, role koster života. Jeste. Tako da to jeste tako. S mojih 26 imam moći da imam 50. Ali dobro, opet kažem to dobro. I ja volim da samo gledam pozitivno i da je sve to negdje yin i yang. Slušaj, izgledaš toliko seksi i lepo za svojih 50 godina. Hvala ti puno. Neverovatno. Hvala ti puno. Jovana, neostvarena želja? Trudila sam se da s godinama koje idu sve svoje želje ostvarujem. I uspjela sam. Kad se je završavao faks, završila sam faks. Kad se je putovalo, putovala sam. Mislim sama. Kada je sada negde možda vrijeme, pošto imam i posao, volela bih da nađem nekog dobrog momka i da osnovim svoju porodicu. Da li taj momak mora da bude financijski dobro potkovan? Ne, ja sam samo govorila sam samo da je bitno da je ambiciozan. Desit će se da nemamo posao ni on i ja, ali hajde da hoćemo. Hajde da gradimo zajedno, hajde da radimo, tako da nije uopšte bitno to. Pa ja prva nemam neku ostavštinu da sad ja nasledim, ali ću da je napravim sama. Jasno, bravo, svaka čast s tome. Još jednom, hvala ti na iskrenosti. Hvala tebi puno. Došli smo do kraja. Ja se nadam da nije puno bolelo i da je bilo ok, ali sam zaista pitao sve ono što bi te apsolutno svi ljudi pitali. Nešto što je tebe gurnulo u orbitu i gdje si ti zaista plivala kako god da si plivala, dobro ili loše, ali jednostavno ja mislim da je ovo Jovana Ljubisavljević. Hvala puno na pozivu. Bilo mi je ugodno i emotivno. Nisam planirala jednom da probam da se ne rasplačem, ali ne mogu. Izgleda sam to ja. To si ti. I da, zaista sam bila iskrena. I pretpostavljam da bismo mi mogli ovako 3 emisije da spojimo. Ali zaista mi je bilo ugodno i hvala na pozivu. Hvala cijeloj ekipi i nadam se da ćeš nastaviti da budeš ovako uspješan i savršen voditelj. Veliko ti hvala. Još jednom i na iskrenosti. Hvala što si bila večeras gost Hype televizije u mojoj emisiji Pretres. Hvala tako. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres i čuli priču Jovane Ljubisavljević lično. Misica je govorila o svemu i svačemu i bila je iskrena. Tako makar sam ja doživeo, verujem i vi. Zahvaljujem se dragim prijateljima emisije Trokal Tepisi, Stilski namještaj Beograd, D&G Odela, Lusteri i Lampe, Aleksandra Pecanj. Tako da, dragi moji, ostanite i dalje na najboljoj Hype televiziji. Do sljedećeg nekog viđenja, veliki pozdrav iz studija 2 Hype televizije. Do gledanja.